10 na dresu jer Wayne Rooney napušta klub, kao i priliku da konačno osvoji zlatu loptu. U međuvremenu United bi morao da ispuni uslov i obezbedi nastup u Ligi šampiona sledeće sezone. A upravo je Neymar predvodio Brazil proteklog vikenda do važne pobede nad Urugvajem u kvalifikacijama za odlazak na svetsko prvenstvo u Rusiju. Tamo bi mogao da bude protivnik naše reprezentacije, jer na polovini kvalifikacija s pravom možemo da se nadamo direktnom plasmanu na mundijalu.